Aktivnije tržište pšenice i pozitivan cenovni trend svih primarnih poljoprivrednih proizvoda obeležili su berzansko trgovanje tokom ove nedelje. Kako je nedelja odmicala, tražnja kukuruza je bivala sve veća. Od sredine nedelje primetna je veća tražnja u odnosu na ponudu. Iako je količinski najviše trgovano kukuruzom, obim trgovanja ovom žitaricom je manji u odnosu na prethodne dve nedelje. Cena kukuruza je tokom nedelje oscilirala, te se ova žitarica trgovala u cenovnom rasponu od 33,50 do 34,30 dinara za kilogram bez PDV-a. A na tržištu